Gusenica Kerol. Zdravo, gusenice Kerol. Zdravo svima! Njam, ta zelena salata deluje ukusno. Kerol, kuda si otišla? Papagaj maestro, stižeš u pravi čas. Papagaj maestro! Kerol, Kerol! Maestro, da li si je našao? Evo Lupe koja će ti pomoći. Evo, Kerol, izvini, nismo te videli. Iste si boje kao zelene salate. Maestro nema taj problem. On je tako šaren. Imam ideju. Pomoću ovog ogledala ćeš moći da vidiš koliko si lepa. Izgleda da od toga kijaš. Morat ćemo da nađemo nešto drugo. Da, maestro, odlična ideja. Hajde da napravimo džemper. Divno izgledaš sa svim tim bojama. Izgledaš. Ponovo izgledaš. Daj. O, ali gde je džemper nestao? Nestao je. Vrati se, naći ćemo rešenje. Mislim da je Kerol upravo napravila lutku da bi se transformisala. Zdravo, leptirice Kamila. Da, Kamila, to si ti. Fan. Postala si divan leptir, pun boja. Malo gline za modelovanje, malo dobrih ideja i možete da se zabavite. Vidimo se kasnije, drugari. Kako se pravi gusenica Kerol? Da biste napravili gusenicu Kerol, bit će vam potrebno malo zelene gline, malo žute gline, malo crvene gline, malo roze gline, malo bele i crne gline. Kao i nožić kojim ćete seći glinu. Za početak, mesite zelenu glinu i podelite je na 8 delova. Kotrljajte ih i napravite loptice. Postavite 5 loptica jednu do druge da biste napravili telo gusenice. A najveću lopticu postavite tako da bude glava. Najmanja loptica će biti nos. Napravite zelenu kobasicu i presecite je na pola da napravite antene. Kotrljajte 2 male žute lopte i postavite ih na vrhove antena. Vrhovima prstiju kotrljajte 2 male crne i bele lopte, spljoštite ih i napravite diskove za oči i zenice. Od male žute kobasice napravite joj lep osmeh. Ovo je gusenica Kerol. Da biste je pretvorili u leptira, telo joj zamenite zelenom kobasicom. Onda dodajte po 2 crvena diska sa obe strane tela da biste joj napravili lepa krila. Dodajte male roze i žute diskove da ukrasite krila. Gusenica Kerol se sada pretvorila u leptira.